sve što ste zatvorili. Imaš kolenot? Možda za 50. Za 50? Aha. Ušao mali. Ne moraš, evo. Ušao je mali. Evo ovdje vam pukla cijev na neki 2 metra. Ali to baš u donjoj Donja, standardno, ona je postavljena tu i sad će ovdje da bude, da je izašla gore. Evo vidiš, tu je smaknuće i puknuto. Dobro. I tu je rupa. Jeste, vidim da je dobro, na 3 metra. Ne smijem to dalje. A zašto ne smijem? Bojim se da mi nije rupa, da ne upadne. Probat ćemo. Voda. Ovdje je toliko zagušenje, evo vidi papira. Evo to vam je sve, evo i ovdje je propala skroz. Vidim rupa, vidite. Rupa, evo. Evo vidite. Znači to ima 4 metra. Znači to sve mora da se menja. A šta je tamo? Lokal. Dobro, lokal, okej. Ali u lokalu se, jel ima samo jedan priključak? Samo jedan. Sigurno? Samo ide vertikala odmah, evo. Pa to može da se, da. Znaš šta ja tu mogu? Ja mogu ovdje da skopam i s mašinom za podbušenje uđem direkt u lokal. Ali se mora u lokalu razlupati oko WC šolje. Jel ravno ide? Meni čini da ravno ide. Apsolutno ne znamo. Sve ima veze.